tamo ta grupa čuvena Oktagon u Švajcarskoj, pored Ženeve, gde je centar upravo Davosa i ostalih ovih iz duboke države, ona faktički polako gubi. Tako da je jako sve povezano, odnosno možemo reći da mi koji pratimo situaciju, koji znamo i koji logično razmišljamo, vidimo šta se u stvari dešava i kakva je namera tih zločina. Dobro večer, poštovani gledalci, hvala vam što pratite Equilibrium TV kanal. Moja i vaša večerašnja gošća, po prvi put sa velikim zadovoljstvom, jeste profesor dr. Nada Kostić, frontman grupe Pravda za narod. Gospođo Kostić, veliko vam hvala što ste gost na mom kanalu. Hvala vama što ste me pozvali i drago mi je, očekivala sam i ranije, ali očigledno zbog istine koju govorim, koju zborim, pošto sam ja i pesnikinja, ovako vrlo sam svestrana u svim, eto, bila je sad promocija, ne znam da li ste gledali, ovo neka bude dopuna kod vas ovaj intervju, dopuna moje promocije koja je bila pre dva dana, pogledajte svi na YouTube-u, jako je dobra, praćena jako dobrom muzikom, komponovanom na moje stihove, a moji stihovi su vezani za ovo vreme, aktuelnosti ovog vremena, osim naravno onog glavnog pokretača ljubavi, a to podrazumeva ljubav prema Bogu, ljubav prema ljudima, ljubav prema svima i konačno završetak ove epohe u kojoj smo živeli, naročito poslednje 3 godine. Ali ja ću sad reći nešto, da treba narod da se oslobodi straha i da krenemo dalje, jer mi svetli pobeđujemo. Slažem se, gospođo Kostić. Evo, prvo pitanje koje bih vam postavio jeste kako biste prokomentarisali ove izbore u Americi oko kongresa? Da li možemo očekivati eto da republikanci osvoje kongres? Pa evo ovako, da vam kažem, ti izbori oko kongresa su vrlo slični onim prethodnim 2020. kada je sve to i počelo, znate. Prvo uvek odmah da vam kažem, posle svih finansijskih kriza dolaze neki ratovi, je li tako? Obično smo imali i prvi i drugi, istorija to pokazala i ovaj, to je bila zapravo zavera. Mi svi koji smo otkrili, eto ja sam prvo otkrila ovde u Srbiji i sve što sam rekla, kako su i šta koristili tehnologiju, tehnološki napredak i sve ostalo i kako su zavladali ljudima i kako su uspeli iz jednog centra, te da kažemo, tog korporativnog fašizma, tako, gde stoji hazarska mafija i zapravo svi su hazari, kad malo začačkate ovi veliki bankari, taj bankarski sistem, ti investicioni fondovi, BlackRock, Vanguard i ostali, i mnogo ih je, sve je to zapravo bilo, kako da kažemo, papirići, bezvredni papirići i štampanje bezvrednih papirića koji ih je doveo dotle, i 2019. više nisu mogli tako i moralo se nešto što je planirano godinama, možda i 50 godina unazad, primeniti, a onda iza toga da dođe ovaj rat, to je ovaj rat u Ukrajini. Tako da mislim, i tada se to desilo u martu, znači izbori su bili u novembru 2020. i bila je velika krađa izbora. Vi znate, Dominion, onda je čak bila i ona eksplozija u Frankfurtu, da su oni uništavali, evo sad je otkriveno u Arizoni da je srušena. Oni su sami sad srušili dokaze svoje pljačke u Arizoni, u toj zgradi gde su postavili eksploziv, da ti dokazi budu spaljeni. Jer vidite koliko godina nisu uspeli da dokažu da je bila krađa, upravo zato što su zapravo nisu mogli do kraja da iznađu dokaze, a naravno ovaj sistem, da kažemo pravni, Vrhovni sud i ostali koji donose odluke, te odluke nisu uspeli do kraja da izvedu, jer je sve bilo izbušeno upravo tom hazarskom mafijom i njenim tako poslušnicima oličenim u jednom delu, ne mogu da kažem svim, ali jednom delu upravo članova i administracije Demokratske stranke na čelu sa Bajdenom. I evo ovaj put oni su isto to želeli da urade,
Međutim, narod je već progledao, dovoljno je bilo vremena da narod vidi neke stvari, da vidi kako živi, da vidi sve što se izdešavalo, šta je na njima učinjeno i jedine slobodne zapravo države su bile Teksas i Florida. I one su bile i otvorene prema svim tim pitanjima i živele se slobodno. Ove ostale su bile zavisi, jako je zato bitno i ovi izbori guvernera, jer guverner jedne države vam u toj državi odlučuje šta će i kako biti. Znači, one države kao New York, koje su imale guvernere duboke države, da tako kažem, one su najgore sa najgorim tim, ali tako, da kažemo, uredbama. Oni krenu s merama, to vam je najniži nivo, pa onda idu uredbe, tako, pa onda idu konvencije, pa onda idu zakoni tek i zapravo onda dolaze do ustava. To vam je taj pravni sistem koji ide po vertikali. Tako da zapravo i sada je to bila situacija i glasalo se, vi znate, počelo je glasanje čak pre vremena i glasalo se, da kažemo, pismeno. Znači, pismeno na tim papirićima, ali ljudi su se otreznili pa nisu dozvolili da im te papiriće nose ti koje su poslali, tako, nego su oni čak sami svojim nogama odlazili na mesto i predavali papirić da bi bili sigurni da ne budu ti njihovi glasovi zloupotrebljeni. Tako da, pošto oni imaju taj njihov kongres, onda onaj predstavnički dom, koji je veoma važan, on nije beznačajan, on je značajan upravo po donošenju ovih pitanja, recimo koliko će odvojiti milijardi za Ukrajinu, šta će poslati, koliko oružja ovog i onog, znači oni upravljaju mnogo čime, ali bez senata, znači donjeg doma, senatora, zapravo senatori uvek moraju da potvrde njihove zakone i njihove odluke. Znači, bitno je i jedno i drugo. E sad, vidite, u predstavničkom domu većinu su dobili već republikanci. Znači, ostalo je pitanje senata donjeg doma, gde im fali troje im fali republikanaca, da bi dobili i taj dom. E sad, to se rasteže jer se ponovo, znači ponovo ta njihova, da kažemo, i vojska je uključena u to i sve, i sajber zapravo, tako taj, da kažemo, sajber sistem koji sve to proverava je uključen u ta proveravanja kako bi se dokazalo gde su i kako izvršene te krađe i da bi se na kraju videlo da li su dobili tih troje ili nisu. Tako da to ostaje u ovom trenutku neka vrsta neizvesnosti i neka vrsta neizvesnosti i poslednje što ja, pošto pratim Fulforda, a on prati sve ove svetske obaveštajne službe i to su dosta dobre informacije, mogu reći istinite, a mi mislimo uvek svojom glavom, pa vidimo i tu da neka možda može biti sumnjiva i mi odlučujemo tu i donosimo svoje sobstvene odluke šta je istina, a šta je laž koja treba da izvrši mind control. Znači, od nas sami mnogo zavisi i mi imamo neku moć i zato treba da ne gledamo, isključimo televizor, uključimo naš mozak. Ja to uvek pričam i ponavljam, to je moj savjet. Znači, poslednje što sam ja u Fulfordu pročitala, da će se tek u decembru, znači to bi već trebalo, znate, kad su izbori u redu, oni se faktički za taj isti dan kad je glasanje, do kraja dana mogu, zahvaljujući toj tehnici, tehnologiji, mogu rezultati saopštiti. A kad vi vidite da se stvarno odugovlači, a to je bio slučaj u Srbiji, to je slučaj u mnogim zemljama, odugovlači danima, vi odmah znate da je stvar bila čista prevara i krađa i da se zato radi na tom odugovlačenju da se eventualno to proveri. Ali negde, što bi deca rekla, ko vajagi proveri, oni opet izađu sa rezultatima koji su lažni, već unapred postavljeni. Tako da vidjet ćemo, jer i Amerika je, da vam kažem, Amerikance kao narod ne možemo osuđivati. 50 miliona Amerikanaca je već isterano iz svojih stanova, nisu mogli da plate kredit, da otplate i oni su izgubili stanove na ulici. 20 miliona njih još čeka da
dođe na red i vrlo se teško živi i oni su faktički njihova egzistencija maksimalno ugrožena. Pritom moramo znati da su oni za razliku od nas naoružani. Znači tu uvek postoji ona opasnost da to klizi u neku vrstu građanskog rata. Tako da čitava ta situacija, vidjet ćemo kako će izaći, ali jeste u startu bolja nego 2020. jer sad naravno logično neko iskustvo već i postoji. I vidjet ćemo s druge strane, bitna je stvar da slabi ova vlast, ovaj korporativni fašizam koji vlada, što mi zovemo moćnici i senke, znači ti bankari, koji su u stvari hazari, pa to zovemo i hazarskom mafijom, koja slabi. I mogu vam reći da je poslednje informacije kod Fulforda su da su se Rothschildi potpuno povukli. Evelyn Rothschild je umro i čitava porodica je pala i njihove investicije, da kažemo, te štampane. Znači, napraviti novac ni od čega. To je bio njihov sistem pravljenja novca i naravno uspostavljanja ratova i neokolonijalizma u tim državama, pljačkanja resursa i sve to dokazano i sve to znamo i sve su to narodi osjetili i zato su se sada u ovome i našli 4/5 ili sigurno više od 2/3 sveta i planete na ovoj svetloj strani Rusije i Kine i ostalih zemalja koje prilaze u sastav BRICS-a i ŠOS-a. Tako da sada se sprema, ove nedelje će biti taj G20 skup i već se predviđa, oni su želeli da izbace Rusiju iz toga. Tu je i Lavrov učestvuje u tome, ali evo vidim već da je kineski objavio da neće dozvoliti da Rusija bude izbačena. Tako da se predviđa da će G20 skupina kao i ona G7 da oslabi i da faktički padne. Znači, Rothschildi padaju, a vi znate da postoji ono Rothschild London, Rothschild Paris, Rothschild Napulj, Rothschild faktički svuda pa po imenima gradova gde su oni i oni već traže pomirenje sa Rusijom i sa ovima, oni idu i traže pomirenje da neko dođe od njih da naprave neku vrstu primirja. Oni ne žele znači više da učestvuju u tom ratu. Samim tim sve to slabi. Kompanije moraju da propadaju, ove velike. Prema tome možemo reći da svi podaci govore da se čak i mainstream mediji koji su isto tako učesnici i koji moraju biti kažnjeni, da će svi zapravo na neki način samim tim otpasti. I sve ovo što je učestvovalo i jedni druge podržavalo i sve ovo što su bili, da kažemo, učenici Klausa Švaba i ostali, zapravo koji isto tako pada i čiji je website pao, njegov website je pao, međutim on je negde našli su skriveni na internetu neki drugi, tako da možemo reći drugim rečima da ono čega smo se svi plašili, a to je novi svetski poredak po Klausu Švabu, odnosno ta četvrta industrijska revolucija koja je ušla s mojim velikim žaljenjem uz moju veliku borbu, jer ja sam stalno insistirala na otvaranju tog centra koji je potpisala Ana Brnabić, a prethodno ulaženje našeg predsjednika Aleksandra Vučića u novi svetski poredak, koji je on isto potpisao, znači oni su odgovorni za to ulaženje, nisu morali, nisu sve zemlje to potpisale, zapravo da budu učesnici, drugim rečima mi da budemo taoci, odnosno eksperimentalni zamočići na kojima će se te njihove ideje i eksperimenti sprovoditi. A mi znamo šta je to, pitanje veštačke inteligencije i transhumanizma, tako da to vam je odgovor na to pitanje, ali to sad izlazi na površinu. Istina uvek pre ili kasnije mora isplivati. I ona polako izlazi na površinu, ovaj rat je bio drugi deo priče, on uopšte nije slučajan, ja to od početka govorim. Isto tako govorim da nije mogao biti blitzkrieg, da se osvoje recimo
par oblasti proruskih da žive i naši Srbi, tu ima jako mnogo naših Srba, pa i naše srpske zemlje, koja sad ide, kako sam čula, Zelenski je to stavio na berzu i to se sad prodaje bud zašto. I sad mi, da smo pametni, da imamo pametnu vlast, mi bi mogli za male pare da otkupimo tu našu srpsku zemlju. Jer Ukrajina je bogata zemlja resursima, Ukrajina ima geopolitički sjajan položaj, vi znate da je sve to vezano i za onaj put svile i sve ostalo, čitava stvar nije bez razloga i slučajna, i ovaj rat koji se vodi posle svega toga i posle zahteva za primirjem i polako gubljenjem njihove moći, da oni svi sad, eto, tamo ta grupa čuvena Oktagon u Švajcarskoj, pored Ženeve, gde je centar upravo Davosa i ostalih ovih iz duboke države, ona faktički polako gubi. I pošto gubi, mnogi među njima se povlače, s druge strane možemo očekivati da i Ujedinjene nacije, veoma značajne i osnovane upravo, da se štite ti međunarodni zakoni i da se štite sve države sveta i one najnerazvijenije, da svi budu na neki način ravnopravni u tretmanu i da ne može neko da opljačka jednu afričku zemlju, tako da je jako sve povezano, odnosno možemo reći da mi koji pratimo situaciju, koji znamo i koji logično razmišljamo, vidimo šta se u stvari dešava i kakva je namera tih zločinaca. Što ja kažem, to nisu ljudi, to su neljudi. E sad to polako pada. Mnogi su ljudi ubijeni zbog toga što se nisu uklapali u neku politiku, kao onaj Abo Šize iz Japana, jer nije to prihvatao. Vidjet ćemo šta će biti, rekao je da to ne može da se ostvari, naravno, taj novi svetski poredak, rekao je i Kissinger. E sad, u prošlom izveštaju Fulforda je bilo to da je, da postoji neka sumnja da je i on otrovan, ali se to nikada odmah ne objavljuje nego kasnije. Tako da mi mnogo toga već znamo. Oni kažu, bit će šok kad saznate. Ne, mi mnogo toga već znamo. Mislim mi koji, da kažemo, ljudi koji misle svojom glavom i koji prate, ali nažalost, mnogi su digli ruke i prerano su se predali po meni. Mi smo mnoge spasli, ja sam lično zadovoljna i ponosim se, jer sam bila uporna, ponavljala sam stvar, svesna da ponavljam, da bi me što više ljudi čulo, da bi ih upozorila, da bi im objasnila sve te mehanizme. I vi znate zašto Azovstal, ja sam odmah rekla, ne može nikako da se osvoji, da se probije ono, zato što su se tu nalazile te bitne laboratorije sa svom dokumentacijom i upravo sa ljudima, naučnicima iz, sa zapada, tako nacistima. Vi znate da Nürnberg jedan nije osudio sve naciste, da ste imali onaj, tako, spajalica projekat koji ih je sve prebacio u Ameriku i oni su onda nastavili gde su stali. Što bi rekli, doktor Mengele je nastavio svojim putem i onda su godinama i godinama razvijali tu tehnologiju zločinačku. Znači, tehnologija nam je zločinačka, a mi imamo Teslinu tehnologiju koja je takođe korišćena, zloupotrebljena sad od strane naučnika, koji jesu genijalni, što ja kažem, ali koji su destruktivni ljudi i sad polako treba ih sve, što kažu, sustići i uništiti, osloboditi ovaj svet tog velikog zla. Znači, ne verujem da je zlo nešto, neki, kako da kažem, vanzemaljski entitet koji nas ugrožava, kako pričaju mnogi na ovome, i to odgovara zapravo vlastima da se katastrofično, što bi rekli, mrači i da se ljudi sve više zaplašuju i zastrašuju i da u tome budu mirni i poslušni, da se postigne potpuna poslušnost i da mogu lakše da prihvate tu potpunu kontrolu i manipulaciju. Pa i u finansijskom sistemu, moram reći, vidite sada
da upravo to postojanje tih kriptovaluta i postojanje digitalizacije, znači digitalizacije novca gdje vi faktički nemate više novac. Vi kod sebe nemate ništa čime možete da kupite od hleba pa nadalje da otputujete neko. Jednostavno, oni vas prate sistemom, prate vas da ste bili dobri, da ste negde nešto rekli, izjavili i tako dalje, šta ste gde tačno bili, kupili i tako dalje, prodali. E zašto se mi sad još borimo? Da ne izgubimo svoju slobodu, jer sloboda je vazduh koji dišemo. A sloboda će nam omogućiti da govorimo, a govor će nam omogućiti da iskoristimo šta? Onu dobru energiju, onu dobru tehnologiju. Znači ono što je Tesla dao, tehnologiju skalarnih talasa, longitudinalnih talasa, etra. To je neograničena energija koju mi imamo na raspolaganju da struja bude besplatna. Da je ima mnogo i dovoljno za čitavo čovečanstvo. Znači i za industriju, i za razvoj, i za sve. Praktički tu je on i stao i posle toga on više nema ništa o njegovim otkrićima posle one Rutherford kule i svega onoga, jer to su sjajne otkriće i patenti koje mislim da mi Srbi, obzirom da je Tesla naš, treba da budemo ti prvi koji će to možda uz pomoć Rusije, eto, ovde na Rtnju sagraditi, omogućiti pre svega Srbiji i nama da živimo sa tim, umjesto da uništavamo naše resurse i time rešava ekološki problem. Ona je bezopasna za ljudsku ćeliju, za ljudski organizam. Ona ne zagađuje, a sve ovo drugo vam zagađuje. Kažu električni automobili na litijum. Pa taj litijum kad se upali, on zagađuje. A šta će vam električni automobil ako živite u vreme kad veštački stvaraju uslove nedostatka električne energije, nedostatka nafte, nedostatka gasa, nedostatka svega. Veštački prave i nestašicu hrane ako ubijaju stoku, a onda vam poturaju sintetičko meso, koje je opet, što kažu, genetski modifikovano i sve to genetski modifikovano uneto u vaše telo samo deluje negativno na vašu ćeliju i vrši genetski modifikaciju vaših ćelija. A to vam je direktno obolevanje od maligniteta. I mi imamo podatke do koje mere rastu maligne bolesti. A kroz koje vreme još tek ispred nas će porasti taj broj. Tako da moramo reći da je otkrivena i neka nanotehnologija koja je vezana, pozitivna, vezana za čišćenje krvnih sudova. Znači da vam izleči aterosklerozu i ono suženje krvnih sudova, da se stvaraju ti ateromi i da se stvaraju ti trombi koji zapušavaju te bitne, životno vitalne organe kao što su srce, mozak i drugi, i od kojih se još uvek pored maligniteta najviše umire. Tako da se okrenemo, znači, dobroj tehnologiji, a odstranimo zlu tehnologiju i sve one koji su je potpisali i koji rade na njoj i njenom daljem razvoju. Time samo ova planeta Zemlja može da se spasi. I naravno ljudi na njoj. To je po meni bit u ovom trenutku. A ovaj rat to treba da reši. I posljednja informacija, ako me pitate nešto za rat, jesu da je to razlog što su Rusi povukli vojsku na onaj ruski deo Dnjepra, je li tako? Znači, nisu bez razloga, nije bilo to povlačenje. To povlačenje u smislu pozitivnom spasa. Znači, sve što se radi, ne radi se tek tako. Nije to ničije neznanje, nego je to upravo saznanje na osnovu koga treba da se ide dalje i spasava čovečanstvo.
Kako će ovaj ekonomski tigar da preživi ovu zimu? Šta mislite o tome i eto, kakvu zimu čeka Evropa u tom nekom energetskom smislu, nestašicama i ostalo? Pa ajde da kažem prvo za Evropu, pa onda da, da. Što kažem, nastavimo sa nama, jer smo najzainteresovani za nas, jer živimo tako tu. Ali živimo, naš život zavisi od onog što se dešava i u Evropi, i u Rusiji, i u Americi, i svuda. Pa evo ovako da vam kažem, vidite, Evropa, znači, trenutno isto tako obaveštenje vrlo dobro. Ja dolazim eto kod vas prvi put, ali sa dobrim vestima. Da. Znači, nadam se, ja sam optimista, ali nekad moram priznati. Ja sebi priznam da stvari idu dole i da nije dobro i dokle ćemo čekati i tako dalje. I mene napusti optimizam i energija, ta pozitivna. Ali evo sada vesti su takve da zapravo je i Evropska unija, vidite, prvo je Holandija obustavila sankcije Rusiji. Znači one sankcije koje je zavela Rusiji, Holandija je povukla. Znači očekuje se da i druge zemlje Evrope to povuku. Drugo, da je Evropska unija zapravo sama po sebi i zemlje Evropske unije na čelu sa Nemačkom, vi znate da su Nemci, da Scholz bio već u Kini, on je takođe uspostavio kontakt i sa Putinom, sa Rusijom, tako da Nemačka se isto okreće od Amerike kao ovoj strani, da kažemo, svetloj u ovom trenutku, koja se bori za taj multipolarni svet. Znači, drugim rečima, šta znači po meni multipolarni svet? Znači, postojanje suvereniteta. Zemlje moraju postati suverene. Neokolonijalizam je zavladao. I mi smo zemlja pod okupacijom. Znači, neokolonijalizam vlada u Srbiji. Svim tim potpisima postavljeni su upravnici, da kažemo, kapoji logora. Logora zvanih, recimo, Srbija ili Bugarska ili ova ili ona zemlja Nigerije i tako dalje. E sad oni moraju da se skinu. Kada glava hobotnice padne i kako pada, vidite, to sad ide na Evropu i to će doći do svake zemlje i na Balkan i do naše zemlje Srbije. Znači, poenta cele priče, ovaj tok koji se gradi, ovo što je pričano sa Rusijom, vidite da su Amerikanci bacili ovu bombu sad, to su vam poslednje informacije, bombu u Turskoj, oni su to izazvali. Upravo zbog tog čvorišta koje treba na teritoriji Turske da bude, kojim će ići gasovod, isprovoditi se gas tim putem preko Turske, Bugarske i Srbije. Mi smo to bitni, vrlo smo bitni, potom Mađarske i Austrije do Evrope, jer znate da onaj severni tok unište. Znači, Evropa zavisi od toga i to je sad novi put koji naravno Amerikancima, odnosno ovoj, da kažemo, kazarskoj preostaloj mafiji koja gubi i koja ima sve manje i koja se predaje i ovim bankarima i čitavim tim, tako investitorima, pa šta da vam kažem, oni su otpuštali svoje radnike. Twitter je otpustio 22.000 radnika. Twitter, pa Facebook, ovaj Meta je otpustio, Zuckerbergov. Nema, to sve propada. Ovaj Google vam propada. Propadaju vam sve te velike firme koje su postojale, faktički one bankrotiraju i propadaju, otpuštaju radnike. Moraju da otpuštaju radnike jer nemaju više čime da ih isplate i ne mogu da rade. Znači, to je pogodilo finansijski. Kad vi finansijski pogodite nekog, kao Nemačku, da mora da prebacuje fabrike, recimo u Ameriku, ili da zatvara jednu po jednu fabriku i da gubi i otpušta radnike, vi faktički ta zemlja gubi. Više nema poziciju koju je imala i dugo je neće povratiti. Znači, oni su shvatili da njima nema preživljavanja osim da se prebace na ovu drugu stranu. I to je super rešenje, to je ono što mi treba, kad je naša zemlja u pitanju, a pitate me kako ćemo, mi imamo sve uslove da sasvim neosetno prezimimo, da ne osetimo nestašicu hrane, jer mi smo poljoprivredna prvenstveno zemlja, mi sami možemo da proizvedemo pasulj, mi ne moramo da ga uvozimo iz Albanije, molim vas, ili paradajz, trul ili ostalo,
Jednostavno, mi faktički zavisimo od naše vlasti. Ako naša vlast, sve što mi imamo, pa čak i naše robne rezerve, ja sam bila na nekim funkcijama i položajima, recimo direktor kliničko-bolničkog centra Dragiša Mišović Dedinje, i znam za robne rezerve, tu stoji uvek, znate, ono i ulje, i šećer, i hrana, i sve, upravo za takve neke stvari, ako se dogode. I ako neko uzme i počne to da prode, a to može naš predsednik i već je radio, da prode i našu pšenicu, znači ono što je našo, čega bi mi trebali da imamo hrane i da živimo, da preprode, rani jediju tamo u Albaniji, ovom i onoj zemlji, da bi on sebi stavio i svoj, naravno, da kažemo, svoj kamarili paru u džep, u tom slučaju postoji opasnost da se zaista ta nestašica oseti i da bude velikih problema. Ono što za sada radi naša vlast, opet je negativno, ona ekonomski nas uništava ovim kosmičkim podizanjem cena. Jer cene hrane, od hleba pa nadalje, idu basnoslovno gore, a naše plate i penzije ostaju iste. I sad vi, za isti novac za koji ste pre, recimo, par godina mogli da kupite, pet puta više nego sad, vi sad to ne možete. Oni opet veštački naduvavaju BDP da bi zapravo držali kao tu stabilnost da nije velika hiperinflacija, a ona je ogromna i pritom iznose lažne informacije da 14%, a ona je prevazišla ko zna koliko desetina procenata i ide sve više i više. Znači, mi zapravo vodimo politiku jednog zavaravanja naroda kome niko neće da kaže istinu, kome govori samo ovaj televizor, i da se nama predsednik obraća ne preko institucija, skupštine i predsedništva i svejedno, vlade, da kažem, već preko Pinka. Znači, dok god vi imate tu situaciju, vi faktički ne možete računati, dok se nama vlast ne promeni, da smo sigurni, poverenje je najbitnije, da smo sigurni i da možemo da verujemo toj vlasti, da ćemo na osnovu svega što imamo, mi imamo i gaz, nama su gaz dali, imamo u skladištima u Mađarskoj i može još da dođe ako treba, Rusi će nam dati. Znači, mi ne bi trebalo da ostanemo ni bez grejanja, ni bez struje. Pa mi imamo za još 70 godina uglja. Šta je s tim ugljem? A oni saopštavaju da će termoelektrane brzo da, jer oni su i po naređenju, i bivša ministarka, ova će biti još gora, jer isto dolazi kao čovek duboke države okupacione Srbije da uništi Srbiju i sve u njoj, znači i energetiku i ekologiju i resurse i sve, faktički ne možemo očekivati ništa dobro. Znači, ključ cele stvari je da ovaj narod shvati gde je uzrok bolesti zemlje Srbije. Jer kad znamo uzrok, znaćemo i lek. Jer onda ćemo uzrok bolesti ukloniti i bit ćemo mirni da živimo i gledamo naše sopstvene živote. Moraju se, ja imam čitav program, moraju se penzije povećati, odnosno vratiti kako su bile po formuli, to je Vučić 2014. promenio, tako da svi koji su posle toga otišli u penziju dobijali su mnogo manje penzije nego recimo u vreme naših roditelja ili onih starijih pre toga. Znači, drugačija je bila formula određivanja kolika će biti obračuna vaša penzija. Trebalo bi da nam budu skoro duplo veće, bar za 60-70%. Znači, neće, a naravno, socijalni rad će morati drugačije. Nećemo imati Kisićku nego nekog drugog ko će voditi računa o toj socijali, da nemate socijalu sa 10.000 koja ne može da preživi. Isto to važi za ovo što nam podižu cene struje, što nam podižu cene infostana, što nam podižu cene svega. Oni zapravo i hoće da mi dođemo u situaciju da ne možemo da platimo, kao ovi Amerikanci što sam vam rekla 50 miliona. I da onda oni kažu niste platili, ulazim u tvoju privatnu svojinu
izbacujete iz stana na ulicu, na klupu i uzimati sve što imaš. I ono malo. E, to moramo da sprečimo. Znači, još uvek je 5 do 12, nije kasno da se izborimo sa ovom vlašću, a ja stalno prozivam da se demontiraju, jer naš predsjednik je Vašingtonskim sporazumom Trumpu potpisao demontiranje ove mreže, bez koje ne bi mogao ni jedan ovaj eksperiment i delovanje na ljudima da se izvede. Veoma važan faktor koji je korišćen i u ovoj prethodnoj zaveri, znači on je potpisao da će to uraditi. On to nije uradio. Sve drugo je ispunio, Open Balkan, Schengen, stvaranje Velike Albanije, sve što Srbima ne ide na ruku i što šteti Srbima, ali nije ispunilo jedino ono što može da spase srpski narod. E, to mora da ispuni i ovi moraju da, naravno, ugase aerodrome sa kojima nas ludački svakodnevno posipaju. Da, gospođa Nado, a opet postavlja se pitanje s neke druge strane, a za koga glasati zapravo? Ovo što nam oni nude nije dobro. Odmah da vam kažem, u ovakvoj situaciji nijedni izbori neće biti regularni, pošteni, legalni i ustavni. Svi su antiustavni, nelegalni i svi predstavljaju krađu. Pitali ste me za američke. Da. Pa ako i tamo nisu postigli, ovde sigurno neće. Znači, uopšte bilo kakvo izlaženje i prihvatanje ideje o besomučnom ponavljanju ovakvih izbora je besmisleno. Znači, moramo u ovom trenutku, dok se stvari ne promenu u ovoj državi vlast, ne treba da bude izbora. Evo vidite da je sada ova grupa finansijskih stručnjaka na čelu sa profesorom Komazecom, gde se nalazi i Dragaš i ostali finansijski stručnjaci, potpuno sve iznela do kraja i analizu i rešenja i sve. I sad i mi ostali imamo naravno naše rešenje i za zdravstvo i za ekologiju i za prosvetu i za kulturu i za sve ostale. Tako, jako je bitno ministarstvo pravosuđa recimo, jer mi nemamo nezavisno pravosuđe, mi nemamo pravnu državu, mi nemamo institucije. Mi imamo Zagorku Dolovac. Pa izvinite, sve počinje od tužioca. Mora prvo ona da padne i njeni tužioci da bi moglo u tužilaštvu da se pokrenu procesi, a ima ih milion kršenja tako zakona na osnovu kojih bi tužilac trebao da pokrene proces, da ide istraga, da policiji se naredi da hapsi i da se naravno odgovara. E pa molim vas, znači tu je kvaka. Treba da zamenimo tužioca. Eto, to je to. Da, kad ste pomenuli eto i te globaliste, sve to je. Možete da objasnite kada su nastali zapravo ti termini, kao što su globalizam pa suverenizam? Da li su to moderniji termini ili su ti termini odavno već u upotrebi? Pa faktički sve to je odavno, samo su imena menjala. Aha. Znači, dobijali smo neke nove nazive za istu pojavu, tako? Da. Znači, pojava pljačkanja još od krstaških ratova. Kad smo imali krstaške ratove? Još u srednjem veku, tako? Pa to su bili ti pljačkaški ratovi. Recimo, imperije kao Britanija i kao SAD su zapravo živela na osnovu toga, samo što je Amerika mlađa, dok nije stekla neki nivo, ali pljačka, to su sad ti ratovi. Ti faktički uletiš, opljačkaš i molim lepo, ti posle imaš sve što ti treba, ne moraš čak ni da se razvijaš, da proizvodiš, da stvaraš, ti si parazit. Oni su po meni paraziti koji onda žive uz pomoć ovih bankara Hazara i banaka uopšte. Naš, recimo, propust i prethodnih vlada, onog trenutka kad su ovdje uveli sve strane banke, a pogasili naše domaće banke, mi moramo imati našu razvojnu domaću banku koja će raditi u interesu nas. A vi ste doveli stranu koja radi protiv interesa nas. Razumete? I ti koji su nas prodali svojim potpisima, bili na vlasti, i oni će morati da odgovaraju, isto kao i ovi sadašnji. Tako da taj proces traje već jako dugo, ajde kažemo najmanje 30 godina, a po meni još od 45. sa dolaskom komunizma Josipa Broza.
kada je ljudima denacionalizovano i uzeto poštenim ljudima, nikakvim izdajnicima, nikakvim zločincima, najboljim Srbima koji hodaju ovom zemljom, koji su proveli vreme po logorima i tako dalje, za vreme rata kao zarobljenici, samo zato što su imali nešto i što su bili neko i što su postigli nešto, oni su morali da idu u glavnjaču, da ih biju, da ih tuku, da ih zatvaraju i naravno da ih ubijaju. Ljude su na pragu vila koje su imali na Senjaku ubijali da bi ušli u njihove vile. Vi ne znate šta je to bilo, ni ja, jer sam mlađa generacija, ali ja zahvaljujući svojoj porodici, znači tri generacije, ja imam i roman o tome, i od baka, deka, majke, oca, znam šta su radili, kako su skidali glave i kakva je bila ta OZNA i sve ostalo. E mi sad treba da imamo UDBU koja će da štiti ovu zemlju Srbiju, ali ona ne štiti zemlju Srbiju. Ona napada nas, najčestitije Srbe, a zapravo koga štiti? Ona samo štiti ovu vlast. Tako da je to nešto što sve mora biti očišćeno i ponovo od profesionalnih ljudi i mi hoćemo da ljudi budu nestranački, nema stranaka, nema da slušaš ovoga i onoga, dok ne dođemo u jednu normalnu situaciju. Onda menjamo izborni zakon i onda počinjemo donošenjem onoga što ja vidim po mojim videima, što sam ja pričala i pre 5 i 6 godina, osnivanje mog udruženja za demokratiju Davidović Grol, odnosno produžetka predratne prave demokratske stranke Ljube Davidovića, gde je bio i moj deda poslanik i Borisa Pekić i ostali ovi pozitivni, da kažemo, pravi demokrati, gde zaista reč demokratija je potpuno devalvirana. Ona danas znači, ako vi gledate da su demokratske zemlje ove zemlje zapada, onda je to nije pravi pojam. One nisu demokratske, one su upravo suprotno od demokratskog. E takva je i naša zemlja postala. Naravno da nije demokratska. Ona je potpuno jedna, kako da kažemo, totalitarna, autoritarna, samovlasna, znači jedna zemlja u kojoj neko gore može mimo svih mogućih zakona i ustava da radi šta hoće i da prođe nekažnje. Znači, narod mora tu da se izbori. Ja poručujem vašim gledalcima da svi osete i shvate po drugom članu našeg ustava suverenitet jedne države i moć leži u svakom pojedincu, u svakom od nas. Mi smo ti, moramo shvatiti koji imamo moć. I od nas mnogo toga zavisi. I ako mi budemo spavači koji spavaju, a vidim da se dosta ljudi razbudilo, i shvata situaciju, što je opet pozitivno, pozitivno, kažemo pozitivan trend, i polako, znači preko, samo preko te prelazne vlade, koja neće imati veze sa ovom vrstom izbora koje smo gledali do sada, nego većinski sa drugim uslovima, koji neće zavisiti, jer ko ima novac sada? On kupuje glasove, on kupuje potpise, on kupuje sve. I vi dobijete listu, papir i glasate za čoveka koga ne znate uopšte ni koja ni šta je. I vi onda dobijete ovakvu skupštinu, koja reaguje ovako, odnosno ne reaguje. E, to nije predstavnik naroda. Mi onda biramo pojedince po njihovoj vrednosti, po verenju koje imamo u njih, u sredinama da se ljudi poznaju i onda konačno dobijamo nešto što možemo nazvati narodnom skupštinom. Koliko se u današnjem vremenu zanemaruje duhovnost jednog ljudskog bića? E, to je isto pitanje za mene, pošto eto i moja pesma obiluje upravo to pričom o duhovnošću. Znate što oni su želeli zapravo, ovo što oni rade, oni žele nama koji posjedujemo dušu, duh i dušu, oni žele da nam iščupaju tu dušu. Međutim, vama niko ne može silom uzeti dušu. Samo ako je se vi sami odreknete i prodate. Znači, mi koji se držimo,
koji se nikad ni za jedan dinar nikome nismo ni za šta ili poziciju ili bilo šta prodali, a imamo dušu, mi ćemo imati saosećanje, mi ćemo imati emociju, mi ćemo posedovati ljubav prema ljudima, mi ćemo želeti da pomognemo ljudima, da učinimo nešto dobro i pozitivno, a nećemo gledati sebično samo svoj interes kako na neki levi ili desni zaokret preko nekoga dođemo na neko mesto. Znači, ostvarimo isključivo svoj lični interes. A onda što je najgore, ti ljudi bez duše kad sednu negde, oni više ne smeju da siđu. Za njih to mora postati doživotno, jer kad siđu, gube imunitet i njima se mora suditi za sve što su činili. Gotovo. Tako da vi imate jednu situaciju, daj Bože, da se sve ovo, da se ne izgubi kontrola, da ljudi budu dovoljno pametni, ovi koji vode, tako sad, te, da kažemo, najveće sile, i da ne pritisnu to dugme, odnosno ne toliko dugme, ali da ne uvedu nuklearnu energiju, odnosno nuklearno oružje, u pravom smislu ono opasno nuklearno, kojim bi mogli zaista za, šta ja znam, možda 2-3 dana da unište čitav svet. Jer zaista je tehnologija do te mere napredovala da je to moguće. E sad, tu je velika opasnost, onda stradaju svi. A vidite, ova ekipa ljudi, Davos i to, oni teže ka besmrtnosti. I sve ovo rade da ti stari, a vidite da su makam stari, razmislite. Oni su imali po 7-8 transplantacije, operacije i tako dalje. Znači, te zločine koje rade, oni rade radi svoje besmrtnosti. I oni dušu nemaju. E sad, mi koji imamo dušu, vrlo je bitno da budemo duboko svesni da je ne prodamo. Jer duša vredi više od svega. Našu besmrtnost ne obezbeđuje novac. Našu besmrtnost obezbeđuje naša duša. I dogod je imamo, mi imamo nadu i veru, pogotovo mi vernici, da ćemo sa našom dušom nastaviti taj put i na taj način postati besmrtni. Pomenuli ste to, vi ste i frontman i muzičke te grupe. Recite mi koliko zapravo i muzika može da uspe u tom smislu da izleči nečiju dušu? Kako da ne, postoje uvek te vibracije, sad moram se vratim na nauku, je tako? Da. Ja sam inače i naučnik, samim tim da bi postala asistenta, redovni profesor, ja sam preko 400 radova naučnih objavila, 20-ak knjiga, što naučnih, što sad ovih, je tako? Zbirki pesama i knjiga, i ušla u to područje umetnosti. Faktički, mogu da vam kažem, naučno gledano, pa vibraciju ima i glas. Vibraciju ima taj zvuk, ta muzika. Vi tačno imate određene te frekvence koje kad vibriraju, deluju na vas smirujuće. Bude u vama lepe emocije. Zašto ljudi onda pljeskaju i skandiraju kao što je bilo, evo, možete videti ovaj moj YouTube? Zato što to u njima pokreće upravo ono pozitivno. Ako vi to nemate i ne posedujete, a mnogi ljudi to nemaju, onda je to, naravno, ili pak provodite noć u ovim noćnim klubovima, da imate koju vrstu muzike, imate one vibracije koje nisu u skladu sa našim sopstvenim telom i vibracijama koje zahtevaju naše ćelije i naš organizam da bi funkcionisao i reagovao kako treba. To su one ubitačne od kojih vam se tresu svi unutrašnji organi kad ne možete ni da razgovarate. Oni su ovom tehnologijom interneta, ja kažem koliko je koristan, toliko i štetan, što važi za sve ostalo čemu sam pričala. Jer faktički on vrši socijalni inženjering, on vas odvaja od drugih ljudi i vi postajete polako i ne shvatite da ste postali zavisni od tog interneta. Čim se probudite, vi ga palite da vidite šta ima novo i tako dalje. A to je besmisao. Jer time vama opet neko puni glavu, kao i taj televizor, kao i ti tabloidi,
koji su svi pod kontrolom, naravno, vlasti, sve to kontrolisano, i dogod se oni kao takvi ne propadnu, a vidite da propadaju i ovi CNN i ostali BBC, ove velike baš kompanije, propašće i ove naše, prema tome, mi, kažu, na kraju se oslobađaju mediji, neka bude kraj što pre i da se što pre i mediji oslobode, onda ćete gledati druge ljude na medijima. Ja imam moju emisiju, da iskoristim ovu priliku da i vaše gledalce pozovem. Eto, ja sad opet ulazim u nešto drugo, kao novinar, voditelj, pozivam te goste i vodim računa da oni budu zaista oni po izboru koji imaju dušu, koji imaju znanje, koji mogu da vode ovaj svet, kojima možemo da verujemo, znači ljudi koji shvataju i razumeju i faktički, znači u toj ulozi svakog petka u 21 čas ide ta emisija sa nadom. Moje ime nosi tu nadu, znači i simboličnu reč, i ovaj, tu uvek ima muzike i to ja insistiram, upravo te koja vibracijama postiže pozitiv, a ne negativ. Da, ja se izvinjam, kad ste pomenuli malo prije frekvencije što se tiče muzike, evo, znate verovatno za onaj test, recimo, kada su testirali biljku, kako reaguje na određenu vrstu muzike. Kad pusti klasičnu muziku, ona cveta, a kada pusti heavy metal, ona vene. Baš tako. Pa ta biljka, stavite biljku pored svog kreveta, to vam je isto test. I ta biljka neće moći da se održi i da živi, ona će da padne, potone i osuši se, što je dokaz da je ova energija elektromagnetska loša i negativna, i ako tako deluje na tu saksijicu sa jednim cvetom koji ste stavili, znači da je i vaš stan i vaša kuća i sve oko vas pod tim negativnim uticajem. A šta mislite kako onda vaš organizam izdržava sve to? Pa vrlo teško. I šta mi možemo očekivati u budućnosti? Da, evo, gospođa Nado, došli smo do kraja ove emisije. Veliko vam hvala, eto, što ste bili po prvi put gost na mom kanalu. Bilo je stvarno uživanje pričati sa vama. Pa mislim, uvek ćemo imati aktuelnosti. Samo da. Neka budu sve bolje i bolje vesti. Naravno, Možda naravno. Neka budu bolje i bolje vesti da dođem kod vas, da vašim gledaocima i narodu saopštim te dobre vesti. Onda sam zaista srećna i ispunjena. Tako, i meni pratioci kojih ima mnogo, svi veruju. Oni kažu samo vama verujemo. Tako da to je lep osjećaj. Tako. Nemam zaradu, nemam ništa, kako da kažem, materijalno, ali imam upravo ono što ste vi rekli, duh i duša, imam svoje unutarnje ispunjenje. Eto, veliko vam hvala još jednom i eto, sljedeći put da će Bog da dođu još lepše informacije od ovih što ste nam rekli sada. Tako. Upravo, to i da se ovi svi, evo, sad se povlače da čujemo sve brže i brže njihovo povlačenje i dolazak kraja, odnosno toj novoj, nema nazad, ovo nazad ne može se vrati, bilo je loše, a to napred da ne bude Klaus Schwab i njegov poredak i budalaštine s digitalizacijom i novcem koji ne posjedujete i gubitkom slobode, već upravo slobodom, privatnom svojinom, vašim radom, razvojem, zaradom, čišćenjem prirode i tako stvaranjem dugog života i besmrtnosti.